Na član 17. amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Nemanja Šarović. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ja sam u ime poslaničke grupe Srpske radikalne stranke podneo amandman ovaj novi član koji dodajete u predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o glavnom gradu. I radi se ovde suštinski o izboru članova Saveta mesne zajednice. Ovim članom je propisano da Savet mesne zajednice bira Skupština gradske opštine na čijem području se obrazuje mesna zajednica, odnosno drugi oblik mesne samouprave, dok je stavom 4 ovoga člana, čije ja brisanje predlažem, predviđeno da nadležni organ iz stava 3 ovoga člana bira članove Saveta mesne zajednice na predlog zbora građana koji se saziva za područje mesne zajednice ili drugog oblika lokalne samouprave. Vi veoma dobro znate da u svim demokratskim zemljama i mi u Srbiji volimo da se pohvalimo da smo i mi demokratska zemlja, mada se veliki broj tih osnovnih demokratskih principa na različite načine krši, izbegava, derogira, nekada mogu čak i reći ismeva bukvalno, i slična situacija jeste upravo i sa ovim. Stav Srpske radikalne stranke je da se kandidati, odnosno članovi Saveta mesne zajednice mogu birati isključivo u skladu sa najvišim demokratskim principima, a to je tajnim glasanjem, tako što će se utvrditi lista kandidata, tako što će ljudi koji zaista žive na području te mesne zajednice za koju se bira savet imati mogućnost da pristupe glasanju, dakle moraju biti obavešteni da će biti glasanje, moraju biti obavešteni kada će glasanje biti održano, mora biti formirana izborna komisija. Izborna komisija od strane zainteresovanih kandidata, dakle ono što se dešava na predsedničkim izborima, na izborima za Narodnu skupštinu Republike Srbije, sve te procedure i osnovni demokratski principi moraju biti primenjeni i onda kada se bira savet mesne zajednice. Šta se dešava? Vi znate veoma dobro da ti takozvani zborovi mesne zajednice, odnosno zborovi građana, da su to zapravo, da je to područje za najgore i najozbiljnije mahinacije. Ako vi ne možete ni na koji način da utvrdite ko su ti ljudi, da utvrdite da li su zaista sa teritorije te mesne zajednice, kada se radi o zboru, kad okupite na nekoj livadi ili ispred mesne zajednice ljude, onda ne možete utvrditi ni na koji način, pogotovo ne pouzdano njihov identitet, onda dolazimo do mogućnosti da vi sazivate svoje stranačke aktiviste iz različitih delova opštine ili grada i da na taj način praktično fingirate izbornu volju građana. Drugi specijaliteti, to su još ovi iz Demokratske stranke patentirali, je bio da se sazove zbor građana za neki datum u 12 sati, pa da se onda to jutro pomeri na 9 i da onda taj zbor i izbor članova Saveta mesne zajednice završe oni koji na volšeban način saznaju da će biti takva izmena i koji se navodno nađu na licu mesta, o čemu niko ne može da svedoči, da bi onda dočekao praktično gotov predlog iz Skupštine opštine ili bilo koji drugi organ. Po ovome rešenju može se predložiti duplo više praktično kandidata za članove Saveta mesne zajednice, što takođe pokazuje da je i to fingiranje demokratije, jer čemu glasanje i čemu odluka građana mesne zajednice ako kasnije većina u opštini može izabrati bilo koga ko njemu pada na pamet. Hvala. Zahvaljujem gospodine Čaroviću. Po amandmanu reč ima narodni poslanik Dragan Jovanović. Izvolite gospodine Jovanović. Uvaženi predsedavajući, gospodine ministre, veoma interesantan amandman koji je kolega Šarović podneo i samo bih iskoristio par minuta vašeg vremena
nisam uspeo da govorim o načelu u ovom zakonu. Najpre kao narodni poslanik podržavam da imamo poseban zakon o glavnom gradu, ga ima i većina evropskih zemalja i to ništa nije sporno. Ono što je po meni i gde delimično gospodin Šarović u pravu jeste, mi smo ovde pre neke godinu dana ili nepuni godinu dana imali nov zakon o lokalnoj samoupravi, gde smo predvideli da se širom Srbije za izbore saveta mesnih zajednica mora tajno glasati. Vodim opštinu Topola, koja se graniči sa gradskom opštinom Mladenovac, i sada ćemo imati priliku kada se ovaj zakon usvoji da mesne zajednice seoske do druge mesne zajednice u jednoj se moraju raspisivati izbori i glasati se neposredno i tajno za listu, a sa druge strane vi ćete u gradskoj opštini moći da sazivate ove takozvane zborove, gde se potpuno slažem da je bilo u prethodnom periodu određenih zloupotreba, i ako hoćemo da donesemo dobar zakon, pravičan zakon, to ne bi trebalo da se gospodinu Ružiću ponavlja. I zbog toga smatram da je ovaj amandman dobar, da bi saveti mesnih zajednica trebalo da se biraju neposredno i tajno i da svaki građanin koji želi ima proceduru na koji način sakupi dovoljan broj potpisa i može da se kandiduje, može da sastavi svoju listu i nikakvih problema nema da onda on svoja prava i obaveze koji ima u svojoj mesnoj zajednici, u svom selu, može na adekvatan način da predstavi. Ovo je veoma važno da bismo imali tu, da kažem, demokratiju spuštenu bukvalno do svake mesne zajednice. Hvala puno. Gospodine Šaroviću, vi želite repliku, ali dozvolite najpre po amandmanu kolega Orlić, pa ćemo nakon toga omogućiti repliku. Reč ima narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite, kolega Orlić. Dame i gospodo narodni poslanici, pa slušam obrazloženje koje je dao predlagač amandmana. Moram da priznam, nije baš do kraja jasno. Ono što je ovde predloženo amandmanom, koliko vidim, to je da se obriše jedan stav. Jedan stav predloga, stav konkretno drugi, četvrti, a taj stav glasi: nadležni organ iz stava 3 ovog člana bira članove saveta mesne zajednice na predlog zbora građana koji se saziva za područje mesne zajednice ili drugog oblika mesne samouprave. Dakle, pitanje je ko treba da bira, definisano je ovim stavom ovde. I sad, mi to treba da obrišemo i onda da ostane nedefinisano a ko bira i kako bira. Ja sam uveren da to nije bila namera predlagača amandmana, jer je upravo govorio o tome da mu je namera da se procedura biranja uradi na pravi način, da bude precizno, da se zna ko šta radi, da bi se izbegle izvesne moguće malverzacije. Takvih je uopšte ne sumnjam bilo u periodu kada se žuto preduzeće staralo o tim pitanjima. To uopšte ne treba da raspravljamo, to se podrazumeva. Ali ako mi obrišemo ovaj stav, da li onda definišemo a kako se to bira drugačije? Opet, zašto da brišemo ovaj stav? On kaže nadležni organ iz stava 3 bira. A taj nadležni organ je, kad pogledate gore, skupština gradske opštine na čijem području se obrazuje mesna zajednica. Dakle, predlog zakona predviđa da jedna skupština izabere članove saveta. I apsolutno nema prostora da mi pričamo na temu a da li će se sad neki ljudi sastati tajno, a da li će onda da odlažu sastanak, pa onda izabrati nekoga i niko neće znati ko je to i tako dalje. Dakle, predlog zakona je utvrdio proceduru koja kaže biraće se na skupštini gradske opštine, ne na nekim sastancima tajnim ili javnim. Ne u odloženom terminu ili mimo odloženog termina. Neko će na zboru da da predlog, a hoće li ili neće određeni ljudi biti izabrani za članove saveta, treba da odredi skupština. Po predlogu zakona kakav smo mi dobili, za koji smatram da je u potpunosti na mestu. Ispravan, dakle. Ako ovo obrišemo, tek onda ulazimo u one probleme o kojima je govorio predlagač amandmana. Ja sam uveren da mu to nije bila namera. Ovo prosto kao amandman ne bi bilo uspešno rešenje. Mislim da ćemo se oko toga i razumeti. Zašto je ovo interesantna tema? Ima veze sa različitim temama koje se tiču građanskih inicijativa, zborova građana, načina organizovanja i odlučivanja. Između ostalog na teritoriji grada Beograda neposredno. Čuli ste sigurno za onu ingenioznu ideju izvesnog Bastaća, to je onaj čuveni predsednik jedne gradske opštine, čuven samo po tome što se huliganski ponaša
iz nedelje u nedelju zaustavlja radove koji treba da unaprede grad Beograd, zaustavlja radove koji treba da ga dodatno izgrade, da grad Beograd dodatno izgrade, da ga učine i lepšim i boljim i atraktivnijim u svakom smislu. Taj čovek je sebi odredio za neku političku zvezdu vodilju, da bude zakleti protivnik saobraćajnih znakova, ali i ograda na gradilištima, da maltretira radnike koji pošteno zarađuju svoje parče hleba time što na tim gradilištima rade. I taj i takav Bastać rešio je da sprovede, možete misliti, nekakav referendum. Referendum koji je on zamislio tako što će jedno veće da sazove referendum potpuno suprotno bilo kakvom zakonu, bilo kakvom propisu, što nikakve veze nema sa zakonom koji predviđa referendum kao vrstu inicijative. Dakle, sve je potpuno suprotno. I nepravno, i nelogično, i besmisleno po svojoj suštini. Takav čovek ništa drugo naravno ne radi do što troši vreme drugih ljudi, po pravilu ozbiljnijih od njega samog, građana opštine na čijem se čelu, nažalost, nalazi. Sad će ih maltretirati nekakvim komisijama koje treba da ljudima lupaju na vrata, koje će, možete misliti, da budu nekakve akreditovane komisije koje će on lično da akredituje, i sve u svemu gomila notornih besmislica koje pas maslom pojao ne bi. A pritom, taj i takav Bastać hoće da predstavi da na taj način on pita građane da li se slažu ili ne slažu sa nečim što se tiče grada Beograda. Nešto za šta, tobože, građani nisu pitani. A to nešto se konkretno odnosi na ta gradilišta koja Bastać obilazi sa svojom ekipom huligana, na ta maltretiranja radnika, na projekte koji su važni za grad Beograd. Tvrdi Bastać, niko nije pitao Beograđane, sad će onda ih pita na nekom referendumu koji samo on tako zove i samo on tako zamišlja, koji apsolutno ništa pametno ne predstavlja, niti ima ikakvu formalnu snagu. I pritom Bastać, baš kao što je to manir njegovog gazde Đilasa, kod koga je Bastać u stranci, baš kao što je to manir i Vuka Jeremića i fašista Obradovića i drugih koji su Bastaćevi politički saveznici, laž. Dakle, on ne zna očigledno ili se samo pravi da ne zna da građani Beograda jesu pitani i za projekte koji se tiču grada Beograda, i za uređenje centra grada, i za upravo one stvari koje su danas aktuelna tema, tiču se i pešačkih zona, i gondole na Kalemegdanu, i uređenja parkova, i uređenja novih parking mesta. Za svaki, ali bukvalno svaki, od tih projekata građani Beograda su pitani. Znate kad su pitani? 2018. godine, u vreme kada se birao novi saziv Skupštine grada Beograda. Ja sam, dame i gospodo, proverio. Dakle, sve, ali bukvalno sve što je aktuelno na tu temu, javno je bilo ne samo saopšteno građanima Beograda, nego javno je bilo i objavljeno. Predizborni program Srpske napredne stranke, odnosno izborne liste na koje smo se mi tada nalazili, bio je javno objavljen. I u delu projekta, delu programa koji je javno objavljen i na sajtu, sekcija Naši projekti u oblasti infrastrukture. Evo, ja vam sada čitam ono što i dan danas može da se pronađe na internetu, što smo mi građanima pričali na svakom zboru, ako hoćete, koji smo imali, u svakoj prilici da se građanima obratimo, na svakom gostovanju, na lokalnim medijima ili gde god želite. Dakle, mi smo o ovome pričali sa ljudima i to je doslovce. Tačka prva. Nastavak proširenja pešačke zone u centru grada, na potezu od Knez Mihajlove ka braće Jugovića i tako dalje. I akcenat na Vasinu ulicu, ideje kako da bude uređena, i dalje idu tačke poput uređenja fasada, rekonstrukcija velikih pijaca i tako dalje. Ali bukvalno sve o čemu je reč danas, i za što Bastać tvrdi da je sa neba palo juče, građani su za to čuli. I ne samo čuli, precizno im je obrazloženo. I ne samo da su razumeli, nego su za to, dame i gospodo, glasali. Dakle, referendum o tim pitanjima, ako tako hoće da ga nazovu, održan je 2018. godine, održan je na izborima. Za to su građani dali svoju podršku, rekli su da takvu viziju Beograda razumeju i žele, prihvataju kao svoju. Za ovo su oni glasali, kazali su da je po njihovom dubokom uverenju to ispravno. A ovo zamlaćivanje, koje će se na kraju svesti na ko je više znakova pobedio, Bastać ili onaj mladić, pomoćnik Vuka Jeremića, njemu stalno zaboravljam ime, ili Boško Bradović, koji specijalno iz Čačka doputuje svaki put kad treba da razbije neku ogradu da bi ovu dvojicu sustigao, to će Jovanović, Jovanović se zove onaj mali od Jeremića, sad se setio. Dakle, to će da bude neko njihovo interno takmičenje za koje mogu da organizuju koliko god žele obilazaka građana, da ih pitaju šta misle koji od njih lepši, pametniji ili politički značajniji. Ali to će da bude bukvalno tačka na sve što se tiče njihovog razumevanja narodnih inicijativa, organizovanja građana na bilo koji način.
Ovo sam vam rekao zato što mislim da je za građane glavnog grada, ali ne samo glavnog grada, važno. Važno je za celu Srbiju. Ti ljudi apsolutno ne razumeju da kada je nešto definisano na nivou zakona, to je važno za čitavu zemlju. Grad Beograd jeste glavni grad za sve građane koji su građani Republike Srbije. I zakon koji se zove zakon o glavnom gradu, zbog toga je u interesu svih koji ovoj zemlji pripadaju. Ne može to da privatizuje jedan Bastać, ne može to da privatizuje jedan Nikola Jovanović, niti bilo ko ko pripada tom njihovom obskurnom kartelu. Oni to ne razumeju iz jednog jedinog razloga, jer su navikli da sve, apsolutno sve, privatizuju. Da ne postoji nikakav drugi interes do njihov lični. I u tome su imali, naravno, najsvetliji mogući primer, ovo najsvetliji govorim ironično, Dragana Đilasa, njihovog šefa i patrona. Čovek koji je šta god radio, vodio računa samo o svom džepu, o svojih 500 miliona na računu svojih firmi, nije ni mogao da ih nauči nečemu boljem od toga. Nesrećom po njih, a srećom po građane i Beograda i Srbije, naši su ljudi mnogo pametniji nego što ti pametnjakovići misle. Mislim da je ovo bilo važno da kažemo. Hvala vam. Zahvaljujem, kolega Orliću. Pravo na repliku, narodni poslanik Nemanja Šarović. Izvolite, kolega Šarović. Možda je vama bilo važno da kažete to, gospodine Orliću, jer sad koliko su to građani razumeli, pa čak i vaše stranačke kolege, to ostaje veliko pitanje. Druga stvar, vi govorite o tome kako je duboko ubeđenje građana bilo da glasaju za vaš program i kako su oni veoma dobro upoznati s njim, a onda objašnjavate kako ste i vi sami, kao funkcioner te stranke, morali da potražite program na internetu pa da pogledate šta u njemu piše da biste našli da postoji napisano nešto i o tome. Dakle, ni vi sami nemate pojma šta je u tom programu, niti je bilo ko glasao za Vesića, niti je bilo ko glasao za mnoge druge obskurne likove. Vi veoma dobro znate da rezultat koji ste ostvarili najviše dugujete predsedniku vaše stranke. Druga stvar, što se tiče konkretnog amandmana o kome sam ja pričao, meni je žao što vi to ne razumete i u tome jeste razlika između ljudi poput vas koji se bave politikom, isključivo i, na primjer, Dragana Jovanovića, predsjednika opštine Topola, koji je čovjek neposredno se time bavi i razume šta je problem i zna šta znače zborovi građana i zna na koji način se sa tim manipulisalo i zna da to nije demokratski način izjašnjavanja. To nije u skladu s najvišim demokratskim principima. Glasanje jest, ali zbor građana, to je, ako želite manipulaciju, onda sebi ostavljate prostora da to radite tako što ćete sazivati navodno zborove građana. I treća stvar, ako vi smatrate da ne može, da bi možda prihvatanje mog amandmana i brisanje stava 4 izazvalo neki problem. Dakle, nije ni to predviđa skupštinski poslovnik i takve situacije, onda se lepo napravi pauza, pa se sazove zakonodavni odbor, pa se da još jedan amandman i onda se izađe iz takve situacije. Dakle, ovde je samo pre svega pitanje volje i političko pitanje. Da li želite da se predstavnici i članovi Saveta mesne zajednice biraju na takozvanim zborovima građana ili želite da se to radi demokratski predlaganjem i tajnim glasanjem od strane ljudi koji zaista žive na toj mesnoj zajednici ili da se sazove grupa ljudi, podignu se ruke, a neko iz gomile vikne predlažemo toga i toga i vi kažete to je demokratija. Zahvaljujem kolega Šaroviću. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite. Pa eto sad ispade predlagač amandmana, traži od mene da ja krpim njegove propuste i ono što on nije uradio kako treba. Toliko o razumevanju procedure, poštovanju svega i kako beše ono stručnosti. Dakle, predlagač amandmana predloži amandman kojim potencijalno pravi problem, pa onda kaže meni, e sad ti Orliću uzmi pa napravi pauzu, pa napravi rešenje i tako dalje. Ne da je to bilo i mudro, i pametno, i stručno, ja moram da priznam, bez teksta sam ostao. Ne čudi me uopšte, s obzirom da je reč o čoveku ogromnog iskustva koji se nalazio na čelu mnogih opština, mnogih lokalnih samuprava, samo trenutno ne mogu se setiti ni jedne. Pa verovatno, na osnovu tog velikog iskustva, on ovako dobra rešenja pravi i predlaže. Nije meni želja da objašnjam nekome da ima mnogo pametnijeg posla od toga da krpim potencijalne brljotine tuđe.
nije uopšte to bila suština mog prethodnog javljanja. Program za koji, naravno, ja ga donesem ovde, nekako mi je logično znači da ja znam da on postoji. Kaže predlagač amandmana, najveću podršku dobio je Aleksandar Vučić, pa naravno da jeste. Šta sam ja pa drugačije od toga rekao? Ja sam vam samo skrenuo pažnju, dame i gospodo, i vama i ljudima koji ovo gledaju, da je podršku dobio i naš izborni program. A taj izborni program neposredno pruže odgovor na sve ovo što koalicioni partner predlagača amandmana, onaj huligan iz Starog Grada, pokušava da predstavi, naravno, laganjem kako drugačije, kao neko pitanje. Nije to nikakvo pitanje. To je sve potpuno jasno i na to su ljudi odgovorili. Na samom kraju, ko je kakvu podršku dobio i za koja pitanja, pa za to smo takođe odgovore dobili. Odgovore smo dobili iste te 2018. godine na istim tim izborima za grad Beograd. I predlagaču amandmana želim ovom prilikom da čestitam na tome što je dobio odgovore od građana u fantastičnom procentu od koliko beše? 2% na izborima ili 2,5%? E, toliko je on tada razumeo svoj program kao što danas razume naš, toliko je bio ubedljiv i toliko je znanja i iskustva pokazao. Mislim da je tih 2-2,5% prava mera svega. Hvala lepo. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik. Najpre, kolega Šarović, i vi ste u sistemu, ali samo trenutak. Kolega Jovanović, vi ste iskoristili pravo do 5 minuta. Kolega Šarović vas je pomenuo, imate osnova za repliku. Izvolite 2 minuta, a onda kolega Šarović. Gospodine predsedavajući, samo par stvari koje su veoma bitne. Ja sam direktno postavio pitanje i molio bih samo da mi ministar odgovori. Zašto se išlo sa ovakvim predlogom vezano za glavni grad, a sa druge strane smo ovdje imali pre godinu dana zakon lokalnoj samoupravi za sve druge gradove i opštine u Srbiji važi neposredan izbor za mesne zajednice. Tačno je da sam veoma dugo na čelu lokalne samouprave i ništa protiv, nisam ja imao ni javnih zborova. Samo da to bude lepo uniformisano kako za nas u Srbiji, tako i za gradske mesne zajednice, u stvari većina njih je seoskih mesnih zajednica na obodnom delu grada Beograda. Ja sam i konkretno pomenuo opštinu Mladenovac, koja je neposredno u susedstvu opštine u kojoj živim i koju trenutno vodim. Samo je to bio jedino pitanje. Nemam ništa protiv da i oni sazivaju zborove i na zborovima dođe 10% od upisanih u birački spisak i taj zbor validan. I mi smo tako do pre godinu dana i birali mesne zajednice, jer je bio ostavljena mogućnost ili javni zbor ili neposredno biranje. Opštine po Srbiji su imale različite mogućnosti, ali nov zakon je doneo neposredno i tajno glasanje. I zbog toga je bilo moje logično pitanje zašto neko ko živi na neki kilometar udaljenosti ima jedan način, a mi drugi način. U svo poštovanje kolega koji su govorili, smatram da bi bilo dobro da to bude jedinstveno kako za grad Valjevo, tako i za grad Beograd. Hvala puno. Zahvaljujem, kolega Jovanović. E sad samo trenutak, pošto je sistem pun, ali postoji osnov za repliku, naravno, i na lično pominjanje gospodina Šarovića, pominjanje Srpske radikalne stranke, ali pre toga reč moramo dati ministru Branku Ružiću. Izvolite, ministre. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, pa vrlo kratko. Dakle, zakon o lokalnoj samoupravi koji je uvaženi narodni poslanik Jovanović pomenuo, koliko se sećam, usvojen je ovde 20. juna. Upravo taj zakon definiše mogućnost da se zakonom o glavnom gradu na drugačiji način definiše i reši pitanje izbora članova saveta mesnih zajednica, gde postoji utemeljenost da postoji različit način izbora. To je pre svega poseban ustavno-pravni položaj grada Beograda i mislim da i ovo rešenje koje je ponuđeno prosto može da bude i jeste funkcionalno. Razumem da granične opštine poput Opole i gradske opštine imaju različiti način izbora, ali takođe podsjećam da saveti mesnih zajednica nisu ni na koji način državni organ vlasti. I to je nešto što je valjda svima jasno i evidentno i nema razloga da se jedno drugačije rešenje sada
narodski rečeno dočekuje na nož, imajući u vidu poseban ustavno-pravni položaj grada Beograda i sve specifičnosti koje grad Beograd sobom nosi, a da ne pominjemo, ovde govorimo o ruralnim sredinama i imamo mnogo gradskih opština u gradu Beogradu koje jesu ruralne sredine, gde saveti mesnih zajednica naravno funkcionišu, gde imamo tu mogućnost da se predloži duplo veći broj članova saveta, odnosno kandidata za članove saveta, a ta skupština lokalne samouprave na kraju daje svoju konačnu reč i bira te članove saveta, tako da nema fingiranja demokratije, već se građani sa teritorije same mesne zajednice izjašnjavaju o kandidatima i nakon toga lokalna skupština daje konačno reč. Tako da, prosto, eto, zamolili ste da odgovorim na pitanja, ja se nadam da sam barem delimično odgovorio. Hvala vam. Zahvaljujem, ministre. Pravo na repliku, narodni poslanik Nemanja Šarović, izvolite. Pre svega, što se tiče ovoga što je Orlić pričao, ne razume očigledno ni ulogu Narodne skupštine. Znate, ja amandmanom svojim ne krpim zakon, nego se ovde razgovara o predlogu zakona za izmenu i dopunu nekoga zakona i ja ni jednoga trenutka nisam rekao da mi sad krpimo osnovni zakon, već je suština da te promene koje se unose budu u interesu građana. I nije ovde mesto za pokazivanje neke lične sujete, pa da sad vi iz tog razloga odbijate neki amandman, nego treba da gledate šta je to što će na najbolji mogući način urediti život građana i određene lokalne samouprave, konkretno ovde grada Beograda. E sad, ja sam pitao koji su to principijelni razlozi da se različito rešava u, na primer, Topoli i u Mladenovcu. Ministar Ružić nije izneo ni jedan jedini razlog. On je rekao postoji osnov u Zakonu o lokalnoj samoupravi da se na drugačiji način reguliše izbor saveta mesnih zajednica u Beogradu nego što je to slučaj u ostatku Srbije. I rekao je ministar Ružić da postoje određene specifičnosti. Ja sad pitam gospodina Ružića, da mi precizno, gospodine Ružiću, nemojte pričati sa saradnicima, dakle, da mi precizno objasni koja je to specifičnost, na primer, sela Jagnjilo, koje pripada Mladenovcu, sa susednim selom koje pripada opštini Topola, pa će u Jagnjilu birati savet mesne zajednice zbor građana i predlagati skupštini opštine, a u Topoli će biti neposredno i demokratsko biranje tako što će građani glasati za određene kandidate. Dakle, dajte na konkretnom primjeru da vidimo koja je to specifičnost lokalne samouprave u Beogradu, jer vi na taj način samo potpuno nepotrebno navlačite gnev građana čitave Srbije, jer nešto drugačije regulišete, iako nema apsolutno nikakvog razloga za to, i iako to ne žele ni građani Beograda, niti će to njima doneti bilo kakvu korist ili beneficiju. Jednostavno neće. Ako imate neki konkretan razlog, konkretnu specifičnost, principijelni razlog da navedete, izvolite, navedite, ja ću vam priznati ako postoji nešto što mi ne znam. Ako ne, dajte jedan puta, nemojte da bude predlog, ono što je najvažnije, ili stranačka pripadnost, nego da idemo zdravim razumom i da se u Srbiji uvode principi koji će važiti za njene građane, bez obzira na to u kom delu Srbije žive. Zahvaljujem, kolega Šarović. Kolega Orlić, imate osnova za repliku, ali pre vas se javila koleginica Radeta kao zamenik šefa poslaničke grupe na pominjanje Srpske radikalne stranke, koliko sam shvatio. Tako, to je osnova. Izvolite, koleginice Radeta. Teško je zaista razumeti neke poslanike vlasti koji tako imaju potrebu o čemu god da se priča, da iznose umesto argumenata neka svoja razmišljanja, da prepričavaju nešto što su pročitali u novinama i tako dalje. Mi smo se zakonom o glavnom gradu, odnosno njegovim izmenama i dopunama, bavili ozbiljno i u raspravi
je učestvovao pre tri dana i ministar i sam je rekao da su naši amandmani smisleni, naravno jesu i da on to nije rekao, a to što se koncepcijski razlikujemo, to je jednostavno tako, vi ste vlast koja je odlučila da kroz mesne zajednice obezbeđuje kapilarne glasove i da svoje ljude isključivo bira na tim partijskim sastancima, zborovima, u savete mesnih zajednica, da kroz mesne zajednice se peru opštinske pare, da se kroz mesne zajednice finansiraju izborne kampanje, da se finansiraju aktivisti koji učestvuju u predizbornoj kampanji i tako dalje. To se sve radilo, to ste sve radili i do sada, samo što ćete sada to u Beogradu da legalizujete. I to nije dobro i to nisu dobra rešenja. Nemoguće je na način kako ste vi predvideli izabrati normalan način predsednika Saveta mesne zajednice. I naravno, nije u pravu ministar kada kaže da je grad Beograd, što se toga tiče, specifičan, da ga Ustav drugačije gleda nego ostale lokalne samouprave. To jednostavno nije tačno. U Ustavu je grad Beograd lokalna samouprava, jedinica lokalne samouprave. Ovo je stvar principa, vi ste se opredelili za to i očigledno ćete tako i da radite, ali ćemo imati ovaj zakon sigurno vrlo brzo na novim izmenama i dopunama. Što se tiče procenata, evo završavam, koliko Srpska radikalna stranka ima procenata, mi se nikada nismo rukovodili procentima, mi smo patriotska stranka, državotvorna i kakav je naš koncept i kakva smo mi stranka, najbolje smo pokazali u prethodna dva dana rasprave, a o procentima će građani i našim i vašim i njihovim i svima. Hvala. Zahvaljujem, koleginice. Kolega Orliću, kao što sam rekao, imate pravo na repliku, ali ako dozvolite, najpre ministar Ružić da odgovori. Izvinite. Izvolite, ministar Ružić. Hvala, predsedavajući. Izvinjavam se, poslaniku Orliću, ako sam upao, ali ovde se prosto ne radi i ne želim da izlazim na politički teren, niti da ulazim u polemiku. Uvažavam sve argumente koje iznosite. Naravno da ima i jedne doze politike koja je svakako legitimna u ovom visokom domu. Svakako će narodni poslanici kao predstavnici nosilaca suvereniteta, odnosno građana, se na kraju izjasniti i ovom predlogu zakona i mislim da je to najbolji način da se ovo pitanje razreši, ali ovo nije pitanje samo principa. Ja ne vidim sada u čemu je princip. Ovde se radi o refleksiji jednog realnog stanja života i kada kažemo da je to poseban ustavno-pravni položaj, ne moramo čak ni na to da se pozivamo. Da li grad Beograd ima 17, ajde da kažem 16, pa Surčin kao 17 tradicionalnih gradskih opština? Ima ih. Da li to neki grad u Srbiji, odnosno jedinica lokalne samouprave, ima? Nema. Da li neka gradska opština koja nije u istom rangu, na primjer u Nišu, Palilula ili ne znam, koja nije medijana, nije ni važno, da li ona ima, nije u istom statusu kao gradska opština u Beogradu, da li ona ima toliki procenat stanovništva u odnosu na ukupan broj građana koji žive u Nišu, ako poredimo na primjer sa Novim Beogradom koji ima, ajde da sada ne koristim, ali sigurno 200-300 hiljada stanovnika. Nema. E pa to je ta specifičnost. I to je ta razlika. I to je razlika u stepenovanju demokratije, demokratskih procedura, demokratskih vrednosti, jer te tradicionalne opštine neposredno biraju odbornike na izborima, ti odbornici učestvuju u demokratskim procesima, a podsjećam, saveti mesnih zajednica nisu državni organi vlasti. I ne vidim razloga da se različiti modeli ostvarivanja demokratskih prava ne primene u ovom slučaju. Hvala. Zahvaljujem, ministre. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite, kolega Orlić. Da. Pre svega na napomenu predstavnika poslaničke grupe Srpske radikalne stranke, naravno, uopšte nije tema.
patriotizam njihove poslaničke grupe, niti stranke, ništa ja tu apsolutno da zamerim nemam, niti mi to pada na pamet novi i bilo kojoj drugoj sednici. Nismo mi pričali o tome. O procentima na izborima jesmo pričali. I samo jednog jedinog razloga. Taj razlog je što je njihov predlagač amandmana tu temu pokrenuo. Drugi razlog, verujte, ne postoji. Niti sam ja pričao o procentima na izborima pre toga, niti sam planirao posle toga. Onog momenta kada se to pojavilo kao tema zato što je to želeo, a ja ga za jezik nisam vukao, njihov predlagač amandmana, progovorili smo koju reč i o tome. Na temu različitog statusa, kako je rečeno Beograda, ministar je pružio određeno objašnjenje, ali ja moram da napomenem, a taj različit status, odnosno posebnost rešenja, jeste predviđeno zakonom o lokalnoj samoupravi. Evo, pročitaću vam stav. Kaže, pravila i postupak za izbor, odnosno obrazovanje saveta mesne zajednice na teritoriji grada Beograda utvrđuje se zakonom kojim se uređuje položaj glavnog grada. E, to je ovaj zakon. Dakle, zbog toga se ovo pitanje nalazi u ovom predlogu. Zakon drugi kaže, ovaj zakon će to definisati i urediti na nivou grada Beograda. I to je odgovor na pitanje zašto. Zašto baš ovako, to je drugo pitanje. Ja smatram takođe, ne treba da bude tema. Rečeno je ovde zaista svašta. Da će sada da se tu prave, ne znam, kapilarni glasovi, vrbovanje za izbore itd. itd. Ajde još jednom da pogledamo lepo kako glasi predlog. Predlog kaže, doneće se odluka na skupštini. Na skupštini, dame i gospodo. I tu onda potpuno postaje deplasirano. I pričati o strankama, i o nekakvim vrbovanjima, i o zloupotrebama. Kad na skupštinu predlog dođe, sa predlogom će biti upoznati i o predlogu će, još važnije, odlučivati svi oni koji su zastupljeni u tim skupštinama. Pa između ostalih, gde god se za to kvalifikuje, i odbornička grupa predstavnika stranke koja je predložila ovaj amandman. Gde god se pređe cenzus, gospodo, imaćete priliku, zahvaljujući ovom predlogu, da imate informaciju o svim predlozima i da odlučujete. Pa ako smatrate da nešto proceduralno i nije kako treba, da na to ukažete. Ja mislim da je to više nego demokratski. I, pošto je još rečeno, izazvaće gnev u svo nerazumevanje razlike između lokalne samouprave negde u centralnoj Srbiji i samouprave gde je grad nosilac, a gradske opštine to nisu. Gnev. Ja nisam još ni jednog čoveka sreo Beograđanina ili da živi u nekom drugom mestu, da osjeća gnev zbog toga što mu je ponuđena demokratija. A to mi radimo. Svakim predlogom koji donesemo ovde, ne samo ovim. Ja mislim da smo se sada bolje razumeli nego prethodni put. Hvala. Zahvaljujem Koliću. Kolega Šarović želi repliku na izlaganje ministra Ružića, a koleginica Radeta na izlaganje kolege Orlića, zato ćemo prednost, izvinite koleginice, ali morate da damo najpre kolegi Šaroviću. Izvolite kolega Šaroviću. Zahvaljujem gospodine Milićeviću i još jedan puta se pokazalo da gospodin Orlić ovu temu zaista ne razume. Meni je žao, ali ne razume i teško mu je sad objasniti i edukovati ga u dva minuta koliko ja imam za repliku. Dakle, njega šta god pitate, on što bi rekao naš narod vrti jednu tistu priču kao švabo tralala. Moje pitanje je bilo principijelne prirode i tražio sam principijelnu razliku i razlog zbog čega se drugačije iste stvari definišu i propisuju za centralnu Srbiju i za grad Beograd. Dakle, odgovor na to ne može biti zato što je poslanika Srpske napredne stranke više u Narodnoj skupštini. To apsolutno nikakve veze nema sa tim. Nema ovo veze ni sa ovom vlašću. Ovo je zakon koji treba da se primenjuje i kada bude neka druga vlast. Ne može svaka vlast donositi zakon za sebe i to jeste jedan od najvećih problema, a što je najgore i obrazloženje gospodina Ružića je bilo isto. Ja sam vas, gospodine Ružiću, zamolio da na konkretnom primeru pustite opštinu Novi Beograd. Vi veoma dobro znate da u centralnim beogradskim opštinama saveti mesne zajednice nemaju značaj kakav imaju u seoskim sredinama i kakav imaju u prigradskim opštinama. Tamo građani na neuporedivo drugačiji način doživljavaju i daleko ozbiljnije doživljavaju ko će biti u savetu mesne zajednice i saveti mesne zajednice su tu značajni. Ja sam zamolio da mi vi objasnite principijelnu razliku
Zašto je potrebno da, na primjer, u Jagnjilu, što je selo koje pripada opštini Mladenovac, prigradskoj opštini, a naslanja se na opštinu Topola, zašto izbor članova saveta mesne zajednice, dakle, treba drugačije da bude regulisan u Jagnjilu u odnosu na Topolu? I samo mi to odgovorite. Ja znam da vas ima više u Narodnoj skupštini, to ste valjda i vi shvatili za ove tri godine. Zato se vi zovete većina, a mi opozicija. I nema potrebe da vam to bude odgovor na sve. Molim vas, principijelan odgovor kao što je principijelno i konkretno pitanje. Zahvaljujem kolega Šaroviću. Pravo na repliku, narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Interesantno je razmišljanje kolege Orlića i sad sam zapravo shvatila zašto on ne razume šta znači principijelan stav, principijelan amandman, principijelan odgovor, argumentovan odgovor i tako dalje. Njegov argument je, čita u Zakonu o lokalnoj samoupravi, da će status mesnih zajednica, ili već kako je precizno pročitao, u gradu Beogradu biti regulisan drugim zakonom. Pa ko je to doveo u pitanje? Znate, ako stoji da će to biti regulisano posebnim zakonom, onda ste vi mogli, kad bi se tom logikom služili, onda ste vi mogli da napišete u ovom zakonu savete mesnih zajednica u gradskoj opštini Zemun biraće građani gradske opštine Zvezdara. I vi kažete, imamo osnov, piše u ovom zakonu da će se doneti poseban zakon. Niko ne spori postojanje zakona o glavnom gradu. Niko ne spori da će u tom zakonu biti razrađeno i onaj član Ustava, pa da članovi zakona o lokalnoj samoupravi koji se odnose na ovo, ali mi sporimo način izbora saveta mesnih zajednica u Beogradu. Nismo dobili odgovor zašto je to drugačije nego u ostalim lokalnim samoupravama. Mi zapravo odgovor znamo i mi smo ga više puta ponovili. Ovo će biti isključivo partijske mesne zajednice, partije koja bude imala vlast u određenoj opštini. Sad vam je bitno da to budu partije koje su sada na vlasti, jer je ovo mnogo bitno za sledeće gradske izbore, a šta će biti posle, vidjet ćemo. Kaže kolega da ako gde god budemo prešli cenzus, imaćemo pravo i imaćemo mogućnost da dobijamo informacije, da nešto saznajemo i tako dalje. Zaista od njega ne očekujemo da nam daje ni pravo, ni mogućnost. Mi smo se za to rođenjem izborili. Hvala. Zahvaljujem, koleginice Radeta. Kolega Orliću, naravno imate pravo na repliku. Samo jedna molba, ako je moguće, da ne osporavam da smo imali konstruktivnu i stručnu raspravu i da je važna tema, ali ako je moguće ovoga puta bez ličnog obraćanja da bi prešli na naredne amandmane. Zahvaljujem vam. I izvolite, naravno. Ali znate, gospodine predsedavajući, da ja uvek izlazim u susret takvim predlozima. Iako razumem želju i trud ovlašćenog predstavnika poslaničke grupe da zaštiti mladog kolegu, da mu se nađe. Dakle, moje citiranje zakona predstavljalo je neposredan odgovor na njegovo pitanje. Zašto je nešto sada specifično uređeno za grad Beograd? Odgovor je glasio. Zato što tako predviđa zakon. Ništa drugo ja dodao nisam. Dakle, zakon predviđa da se uredi zakonom o glavnom gradu, ovim zakonom o kom mi predstavljamo. Mislim da je potpuno jasan odgovor i korektan odgovor. Da će nešto biti partijsko, to je bila napomena od strane ovlašćenog predstavnika. Sa tim se ja duboko ne slažem. Partijsko, u onoj meri u kojoj se za to pita neka skupština, bilo koja skupština, evo sad konkretno pričamo o skupštinama gradskih opština, ja mislim da je to pre svega demokratsko odlučivanje i demokratsko pružanje odgovora. Partijsko bi bilo kako? Na nekom stranačkom organu donese se odluka i onda ona postane izvršena. Ali nije tako. Dakle, bukvalno preslikana situacija kao u odnosu na bilo što drugo što odlučuju neke skupštine. I u tom smeru išla je moja dobronamerna napomena. I oni koji danas zameraju ovom rešenju i imaće priliku, gde god su zastupljeni u lokalnoj skupštini, da odlučuju, imaće priliku da se upoznaju sa predlozima, imaće priliku i da ukažu ako smatraju da nešto nije kako treba. To je sve, dame i gospodo, demokratski. Na one lične napomene upućene meni, naravno da odgovaram, nemam nameru. Ja sam samo kazao, mnogi od tih napomena opravdavaju zašto se posle završe sa nekih
2% na izborima i pošto neću da se obraćam lično, to sam obećao vama, gospodine predsedavajući, hteo sam da zamolim vas, predlagaču amandmana, samo prenesite moju želju da to znanje i tu stručnost koju je pokazao upotrebi da nešto edukuje i onog Bastaća. Ja sam siguran da će Bastaću pomoći da i on završava na tako dobrim procentima i mislim da će to da koristi i Starom gradu i Beogradu, a i čitavoj Srbiji. Hvala vam lepo. Koleginice Radeta. Znam, naravno. Niste pomenuti bili ni jednog trenutka. Nije stranka pomenuta ni jednog trenutka. Nije stranka pomenuta ni jednog trenutka. Vi znate da sam ja... Evo, izvolite. Smatrate da je stranka pomenuta? Žao mi je, gospodine Milićeviću, što poslanici vlasti ne prihvataju vaše sugestije. Vi ste zamolili da se ne pominje lično, on je pomenuo i to početak malopređašnjeg obraćanja je takav da sam mogla komotno da reagujem po poslovniku, jer je bilo vrlo uvredljivo. Kako on to kaže da ja imam potrebu da ja pomognem mladom kolegi Nemanji Šaroviću? U čemu? Pa Nemanja Šarović je njega u svakoj raspravi pregazio ne znam koliko puta. Nemanja Šarović je čovek koji ima iskustva, koji je dugo godina bio narodni poslanik, diplomirani pravnik, nikada mu niko diplomu nije dovodio u pitanje, niti ima pravnog osnova, ni generalnog osnova za tako nešto. Žao mi je kolega Milićeviću, ali mi ne možemo ostati dužni. Jednostavno, mi tako funkcionišemo, mi smo Srpska radikalna stranka, ako neko nije na to spreman, neka vodi računa kako nam se obraća. Sve je bilo normalno do ove njegove primetbe na početku njegove rasprave. Onda bude fin i pa se obraća vama, pa mi kao ne primećujemo šta nam je rekao. Žao mi je što on stvarno ništa ne razume. Gde to piše? On je opet sad komentarisao, piše u zakonu o lokalnoj samoupravi da će se regulisati na poseban način nešto u zakonu o glavnom gradu. Gde piše da će se to regulisati tako da će se saveti mesnih zajednica birati na zboru građana? Gde piše, osim ovde u ovome što mi stavljamo kao primedbu? I još kaže, mi pominjemo da će to biti partijski i tako dalje, i on nama sugeriše gde god budemo mi participirali u nekoj lokalnoj skupštini u Beogradu, da ćemo moći da predlažemo svoje kandidate, odnosno da biramo. Da li je ovim potvrdio ono što mi tvrdimo? Početak je zbor građana, a zbor građana je to što ćete vi zloupotrebljavati, to će biti vaši partijski sastanci. Neće vaši, gospodine Milićeviću, i vas će izigrati. Zahvaljujem, koleginice Radeta. Kolega Orlić, izvolite. Imate osnovu za repliku, izvolite. Dobro. I kao i do sad vodite računa šta sam rekao ja, šta drugi, pa onda po tome sudite ima li osnova za dalje. Zapravo vrlo kratko, ko je šta i koliko razumeo, ja mislim da je svakome ko prenos gleda jasno. Da po treći put nešto citiramo ovde i pokazujemo gde piše, mislim da nikakvog smisla nema. Ko neće da razume, ne mora, ne moram ja nikome da namećem da razume nešto što ne želi. Nego jedna bitna napomena tiče se onog gaženja u raspravi. Hteo sam da zamolim ljubazno vas, još jednom gospodine predsedavajući, da prenesete moje molbe i iskrena nadanja da će ovaj nivo gaženja u raspravi mene ili bilo koga iz Srpske napredne stranke biti ljubazni da podele i da u tom smeru poduče i Bastaća. Nama bi samo odgovaralo da nas i Bastać isto tako u raspravama gazi i pobeđuje, jer će sigurno to završiti time što će i Bastać da osvaja po tih procenat ili dva. Ja mislim da je to samo u dobrom interesu i građana Starog grada i Beograđana, a i građana čitave Srbije. Što više takve sudbine za Bastaća i Đilasa, to će svima biti bolje i u tom smeru, ja mislim, vrlo konstruktivan predlog s moje strane, pa to i prenesite. Hvala vam najlepše. Zahvaljujem. E sad imamo prijavljene narodne poslanike po amandmanu. Kolega Miletiću, vi nemate više vremena poslaničke grupe i nemate mogućnost da govorite, nažalost. Ali kolega Miladin Ševarlić ima. Izvolite, profesore.
Hvala lepo. Želeo bih da zamolim ministra Ružića da mi odgovori da li će u konačnoj verziji predloga zakona za glasanje ostati onaj predlog o lokalnom ombudsmanu ili ćete u skladu sa članom 138 i članom 10 Ustava Republike Srbije to nazvati zaštitnikom građana. To mi je potrebno da znam, da bih znao kako da se opredelim za glasanje, da ne učestvujem u zagađivanju srpskog jezika sa predlagačem. Hvala. Zahvaljujem, profesore Ševarliću. Na član